stabilno u trgovinske delatnosti, 70, 80, 90 kompanije koje se time bave, to nisu velike, ne znam koliko velike trgovinske delatnosti, ali to je stabilan broj. U ovom trenutku raste broj proizvodnika korisnika. Mi sad imamo i dva tekstilna nova projekta, pored Eduarda Mirolja koji je u slobodnoj zoni Pirot, mi imamo i dve nove kompanije koje u slobodnoj zoni rade tekstil. 25 proizvodnih kompanija, 800 miliona evra obrta tih kompanija i više od pola okoline je u izvozu. Tako da, na neki način, proizvodnje koje se polako stvaraju oko velikih kompanija, kao što su Tigar Tires i Tigar AD, počinju polako da se u tom zaleđu stvaraju male i srednje preduzeća koja delimično neki rade za velike kompanije, a delimično oni koji rade za ceo svijet.